Seminar unapređenja znanja iz oblasti bezbednosti saobraćaja održava se po prvi put u Zrenjaninu. Obuhvata 40 nastavnih časova koji su raspoređeni u 14 dana, a polaznici su u obavezi da prisustvuju svakom predavanju. Ovaj seminar se organizuje iz tri praktične grupe. Jedan deo koji je posvećen propisima koji su vezani za bezbednost saobraćaja, drugi koji je vezan za bezbednost, to jest nebezbedne radnje čije činjenje u saobraćaju dovodi do saobraćajnih nezgoda i posljedice u njima. I treći deo koji praktično predstavlja radionice gde se jednim interaktivnim pristupom dolazi do toga da oni menjaju ono što je najbitnije stavove i svoje buduće ponašanje u saobraćaju. Ono što karakteriše sve ove polaznike na dosadašnjih 11 kurseva, pa i na ovom, je da su oni ovde izgubili vozačku dozvolu najčešće zbog vožnje pod dejstvom alkohola ili preticanje u opasnim situacijama, to je preko punih linija, ili zbog toga što su vozili za vreme neke zabrane upravljanja. Vozačka dozvola oduzima se kada vozač sakupi 18 kaznenih poena, a jedini način da se dobije ponovo jeste učestvovanje na ovom seminaru. Ono što ovaj seminar razlikuje od klasičnog polaganja je, na klasičnom polaganju oni imaju polaganje teorijskog i praktičnog dela ispita, ovde praktično nakon ovog seminara oni imaju ispit na kojem mi proveravamo koliko smo uspjeli za tih 40 časova i tih 14 dana da promijenimo njihove stavove i buduće ponašanje u saobraćaju. Seminar unapređenja znanja iz oblasti bezbednosti saobraćaja sprovodi se kroz radionice na kojima se razgovara o razlozima zbog kojih su polaznicima oduzete dozvole, kao i o pravilnom ponašanju u saobraćaju. Ovo nisu seminari na kojima se sedi, a predavači pričaju i neko može da spava, sluša. Ne, u ovom seminaru se jako aktivno učestvuje, jer upravo tim aktivnim učestvovanjem imamo puno aktivnosti grupnih, dele se ljudi u parove, puno rade na tome da objasne neka svoja ponašanja i da uvek daju predlog i na kraju zaključimo šta je pravilno ponašanje, kako bi sutra te obrasce ponašanja primenili na samom putu. Tako da u tom smislu je jedan aktivan seminar u kome se traži izuzetno aktivno učestvovanje polaznika. Ovo je već 12. seminar koji Agencija za bezbednost saobraćaja organizuje u Srbiji, a svi zainteresovani o budućim terminima kao i o samom seminaru mogu se informisati na sajtu agencije www.abs.gov.rs.